فتية الإسلام هبوا واسمعوا الداعي ولبوا وانفضوا عنكم سباتا قد دهى الإسلام خاطبوا. فتية الإسلام هبوا واسمعوا الداعي ولبوا. Zato počitana Muhameda sallallahu alaihi wasallam je od osnovite na imanut. Ovo zapamtimo mnogo dobu. Ženata možeš da sakaš, možeš da ne sakaš. Deteto možeš da go sakaš, možeš da ne go sakaš. Međutim, a pejgamber alaihi salatu wasalam mora da go sakaš. Neminovno i neophodno. Min lewazil min iman. Od osnovite na imanut. Pejgamber sallallahu alaihi wasallam veli: "Wallazi nafsi bi yadihi", i žimi onoj po čiji race moja duša, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi, ne možeš i nema da budeš vernik se doveka jas koji Pejgamber sallallahu alaihi wasallam ne ti bide posakan min nafsihi, od sami od sebe si, min malihi, od tvoje to bogatstvo, min waladihi, od tvojih deca, wa nasi ajma'in, i od svite luđe. Nema da vidiš vernik se kome Pejgamber wa Allah dželle dželaluhu. Omer reče: "Ja Rasulallah, ja ste sakam poći od bogatstvo, poći od žena, poći od deca, ama da ti kažem pravo, ja Rasulallah, Allah Pejgambere, najpoći se sakam sebe si. Najpoći se sakam sebe si." Pejgamber sallallahu alaihi sallam reče: "La ja Umar", reče: "Nemoješ Omera da vidiš vernik. Dodeka ne me sakaš mene najpoće." I togaš Omer reče: "Wallahi", reče, "u moment, gledaš ashabi, ti je ne vikale, ej, haram, mekruh, može, ne može." Znate koja dojde zabrana za alkohol? Znate koja dojde zabrana za alkohol? "Fahal antum muntahun", veli Allah, i da li već će prekinete? Ima ashabi, vorace alkohol, da što ti je pije alkohol, kako mi je što pijeme danas ka voda. Koja slušna, "Fahal antum muntahun", kuranski ajet, i prekinete već. "Fečtenibuhu", izbernuvajte go, to je šeitansko delo. Reče vake, što ima vrace, go frlija, go skršija. Ono što imaše u usta, go pukna. Ono što imaše u stomak, stavaše prsti, da go povrati, da go izbljuje. Ono što imaše purinje doma, sve go isfrli, go isturi, turi ulisite po Medina, počne da teše to tvino. Ne reče: "Čekaj što ova čaša da ispijem posle haram." Ne, vallahi, ne reče tako. Kako nas nekaj, znaš jedno pivo za bubrek. Doktor, znaš za bubrek si me boli. Vallahi, to je ummet. To je ummet. Allah u Kur'anu veli: "Wa Allaha wa rasula la'allakum turhamun." I budete poslušni na Allah i na njegovi od Pejgamber, ako sakate da mi se smiluva Allah. Ako sakate milost. Danas kad uđe gledaš se grti, surovi, tvrdokorni, nema milost u srce, nema nežnost, nema blagost, nema nasmevka brat na brat musliman, nema sin so tatko, čerka so majka, učenik so učitelj, sve jedna grubost, sve jedna arogancija, sve jedna bezobrazluk. Zašto? Nema milost. Da imaš milost, treba Allah ti stavi u srce milost. Da imaš blagost, blaga nasmevka, blag zbor, blago odnesuvanje. Videći, onaj koji treba da go sledime, da ne bude naš ornek, naš urnek, naš primjer, naš model, Muhammed s.a.v. mi nego pozname. Nego pozname, vallahi, nego pozname. Negovi od život, negova ta pravda, negovi od semen život, negovi od život kako Pejgamber, negovi od život kako komandant na vojska, kako državnik, osnovač na država, i kako čovjek, i kako čovjek koji se odnesuval među svojite ashabi, kako jedan prijatelj koji ne se razlikoval od njih. To beše Pejgamber sallallahu alaihi wasallam, koja mi bi go spoznale, vallahi, znaš koliko bi go sakale. Zamisli, dođa, prenesova Aisha, su hadis Hasan od imam Taberani, kad ja'a rajulun inda nabi sallallahu alaihi wasallam, dojde čovjeka i Pejgamber sallallahu alaihi wasallam, i mu reče: "Ja Rasulallah", mu reče: "Ja Rasulallah, o Allah Pejgambere, vika, ja sedam doma i razmisluvam, i mi dođe u srce da podigam,
ako netko vidio tvoje lice. Koja će te vidim tebe, toga se smirujem. Međutim, razmisliv, život je život, teče. Pa to će umiračka, pa nije će umreme. Ti će vidiš u najvisok mjesto u džennet. Ja sa Allahu alem, Allah zna kada će vidim. I da vidim u džennet, ja će vidim u dolni od stepen, ti će vidiš u najvisok stepen. A ja ne možem bez tebe, bez da te gledam tebe. Bez da vidim u tvoje društvo. Jer ne možem da go zamislim to, ni dunja, ni ahiret. I Pejgamber sam zamolči. Pa Allahi nemaš odgovor. Kako da mu odgovori? Čovjek koji kaže istina. Pejgamberite se u najvisoko mjesto u džennet. Bi reći ti je se najizbrani luče. I da vleze me nije u džennet. Da vidiš ti su Pejgamber, a ne islam što treba. To je ashab počne da plaće. Zašto? Misli za na ahiret. Da li će biti u društvu sa Pejgamberom sa srednjom? Pejgamber ne znaše da mu odgovori. Zamolče Pejgamber sam. Čeka objava. I mu dođa Džibril alaihi salatu wasalam. Mu dođa Džibril alaihi salam su kuranski ajet u sura An-Nisa. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. A onoj koji će biti poslušan na Allah, na Pejgamberu, to će biti su oni koji Allah ih počestil od Pejgamberi, od šehidi, od iskreni, od dobri luđe. وحسن أولئك رفيقا. A koliko je to prekrasno društvo. Znači, ako si poslušan na Allah i na Pejgamberu sallallahu alaihi wa sallam, ti će vidjeti sa nebom. El mar'u me'a men ahabba. Ti će vidjeti na sudnji den, s onim što go sam.